треба мало води. Катарац. Катарац, ali treba malo vode. Baš, super. A ona je već sipljena. Ne, ona je već sipljena, tako da slobodno samo pruži ruku i uzmi sve što ti treba. Hvala, baš si ljubazna. Možete pozvati. E, super, hvala. E, odlično. Hvala svima što ste došli. Hvala vam puno na strpljenju. Izvinite što ste čekali, ali razlozi su opravdani. Dakle, sa nama je danas naša koleginica i drugarica Biljana Đorđević, narodna poslanica. Ako ste gledali danas Skupštinu, onda ste videli... Ja kad sam bio mali, ja nisam mogao da verujem, to mi je bilo jako čudno, kad se pojavi neko koga poznajem na TV-u. I kako može da bude, ako je još u tom trenutku kod kuće, jel? Kako onda može da bude i na TV-u i kod kuće? A danas, sad pošto imam mogućnost vraćanja, pre nego što sam došao ovde, ja sam vratio malo i gledao sam tebe kako govoriš u Skupštini oko dva danas. Aha, jesu. Oko 20 do 2, jel tako? Tako, 20. I evo sad je ovde, zar nije, budućnost je već počela. Dakle, i bilo mi je jako zanimljivo i bilo mi je jako inspirativno ono o čemu si danas govorila. Mislim, super si iskoristila priliku. Ti si, danas je, koliko sam shvatio, ja sam onako i medija sres upao, govorilo se o novom zakonu o zaštiti na radu, je li tako, ili nešto slično, je li tako? I ti si iskoristila priliku da održiš jedan vrlo jak politički i zapravo ideološki, vrlo jasno profilisan govor. Zapravo, što nisi govorila samo o tom zakonu, nego si kroz taj zakon provukla si celu priču o našim politikama, o zeleno-levim politikama, ali i o njihovim politikama, je li tako, i o tome kako izgleda naprednjačka Srbija. I možda je to dobar, meni se čini da je to dobar šlagvor da krenemo odatle. Ali ću ti dati ovu bubicu, pošto imamo samo jednu. Okay. E, to je lepica, vidite. Mi smo skromni, kako je delimo, to je pravedno. Hvala. Tako se namestilo, da ste vi organizovali danas tribinu Zašto zeleno-levo, a da je nama danas počela sedmica sa apsolutno nacrtanim zakonima, da ja objasnim zašto zeleno-levo. Mi imamo danas na dnevnom redu, ja sam o dva zakona pre svega govorila, ali ima još nekih koji su relevantni. Dakle, jedan je taj koji ste spomenuo, novi zakon o bezbednosti i zdravlju na radu. Dakle, jedan ogroman sistemski zakon koji je užasno važan zato što mi znamo da je to goruće pitanje u Srbiji. Dakle, da radnici i radnice umiru na radu ili u vezi sa radom. Dakle, to je sad to pitanje, jel, da li ako se neko povredio na radu, a onda 4 dana kasnije umro kod kuće, jel to sad na radu ili je, prosto bi se svakako dogodilo i jel, oko toga je i kako da kažem, i jedna borba narativa on, poslodavaca i onih drugih koji često ne smeju ili nemaju prilike da govore. Dakle, izuzetno važan zakon, a s druge strane su izmene i dopune zakona o upravljanju otpadom, što je, otpad je jednako isto vrlo važna ekološka tema i to je sve isto sistemski zakon jer se tiče svih vrsta i otpada. S tim što moram ja nisam danas govorila, o tome će moje kolege govoriti narednih dana, tu su izmene i dopune zakona o obnovljivim izvorima energije, takođe je vrlo, vrlo, vrlo važno pitanje i niz nekih sada međunarodni sporazume i tako dalje. I mi prvo kao jedna mala poslanička grupa od samo 5 poslanika, mi kao i sve poslaničke grupe imamo ti 20 minuta za šefove ili poslaničke grupe ili ovlašćena lica. Ja sam zamenica i u tom smislu mogu onda često da govorim u to vreme i da malo duže govorim odnosno na svoje kolege. Ali smo mi isto jako važno da kažem demokratični, mi se smenjujemo i tako trudimo se da svi govorimo. Ali meni jako bilo stalo da danas govorim o tome. Ja sam inače članica odbora za rad i bilo mi je važno da ja danas govorim na ovu temu. A što se tiče vremena koje onda imamo, ono je jako malo, jer smo mala poslanička grupa, imamo svega 6 minuta za te govore i prosto vi se trudite da u što kraćem vremenu kažete te svoje bitne poruke. Ono što je meni danas bilo važno da kažem jeste, dakle, između ostalog, prosto to je u suštini i bio odgovor zašto zeleno-levo, dakle, jer mi s druge strane imamo režim koji stalno govori kako zapravo oni jako mnogo brinu zaštite životne sredine i kako su oni zapravo jako mnogo radili i za radnike i radnice, zato što su podigli ekonomiju, sad neki ljudi imaju posla koje ranije nisu imali i tako dalje. Dakle, i u tom smislu, obrazloženja koje oni daju za zakone, uglavnom za sve, dakle, i to je važilo i za ove, jeste da
sve super funkcioniše, ali mi treba da se uskladimo s nekim evropskim direktivama. I zato mi donosimo zakone, jer smo dobri u tom procesu evropskih integracija i mi onda treba da se samo uskladimo. Dakle, u suštini se negiraju stvarno problemi zbog kojih mi isto tako treba da donosimo te zakone. To, ako se i kaže negde, kaže se sporadično, ali ne na glavnom mestu, ne kao glavna poruka koja želi da se pošalje. Meni je bilo važno onda da pokažem da šta je zapravo taj kontekst u kome oni donose te zakone. Zato je teško kad me neko pita je li ima tu nešto dobro. Da, ima tu neki dobri stvari, jer između ostalog se usklađujemo i s nekim evropskim direktivama. Nije sve sa čim moramo da se usklađujemo dobro. Mislim, može se kritikovati. Važno mi je da kažem, direktive ne zahtevaju da mi od reči do reči prepišemo te, nego da cilj se zadrži. I zapravo nama je neophodno da mi onda pogledamo kakve su naše okolnosti i da to prilagodimo našim okolnostima. Zato je važno to da priznamo šta su naši problemi. Zato je važno da priznamo da nama ljudi umiru ovde na radu i da to nije slučajno. I da ako hoćemo da poboljšamo bezbednost i zdravlje na radu, znači ima problema sa tim koliko se tome posvećuje pažnje, ko vodi račun o tome, kakve se obuke vrše za ljude da znaju kako da, ne znam, bezbednu ruku u nekim mašinama ili prosto u kojim uslovima rade, i da to nešto košta. I to košta te poslodavce i oni moraju u to da investiraju. Nažalost, pošto to košta, a ljudi bi da uštede, najčešće bi da uštede na radnicima, onda se na tome štedi i ljudi umiru. I za sve to je sad ta treći nivo priče, jeste za to skoro niko da ne odgovara. I to je ta priča o vladavini prava. I koju sam ja htjela da provučem, jer je ovoj sednici prethodila sednica kojom se završava ustavna reforma, gde se vlast hvali da ćemo sada imamo nezavisno pravosuđe i tako dalje. Ja sam na toj sednici nisam govorila, prvo smo se tako podelili i žela sam i da pošaljem poruku da, nažalost, u ovoj zemlji svi dobro znamo, zakoni ne važe za sve ljude jednako. Tako da i loši zakoni, ali i dobri, dakle čak i ovo što će biti bolje, možda će važiti za vas ako imate neke sreće, da prosto u tom trenutku kad ta odredba zakona na vas treba se primeni, nije sa strane nekog ko je moćniji od vas. Ali ako je sa strane nekog ko je moćniji od vas, neće važiti za vas jednako. I to prosto iz serije primera, pogotovo tih smrti na radu, od kojih je meni najporaznija, mislim svakome, da se svako u ovoj zemlji stidi onoga što je doživjela porodica Milivojević u Lučanima. Dakle, sećate se one scene kada oni brane, svi radnici iz te fabrike brane direktora i mali grad i ljudi su komšije, odrastali su zajedno sa ocem i sa opšte porodicom Milivojević, čiji je sin sa 25 godina poginuo u eksploziji u fabrici namenske industrije. Dakle, kad se vi protiv tako nekoga, svog komšije ili prijatelja s kim ste odrasli, okrenete i kažete da je neko lopov, zato što vi morate da branite tog direktora fabrike, znači, to je potpuni poraz, jel, iz sobstvenog ljudskog dostojanstva i ta porodica to izdržala. I čitav grad se okrenuo protiv njih i nedavno je doneta presuda, jel, taj direktor je umro, nije dočekao pravdu, ali je doneta presuda u prvostepenom postupku da su dva rukovodioca odgovorna i dobili su kazne zatvorske 3 godine, a najčešće za ovakve stvari niko ne odgovara. Niko. Dakle, nema zatvora, čak i kad ima uslovnih nekih kazni, ali u procentu tih povreda na radu ili smrtnih slučaja u odnosu na to zapravo koliko tih smrtnih slučajeva ima i drugih povreda na radu, samo da kažem, smrtni slučajevi, teške povrede ne mogu da se prikriju, ali ove lake, pa to se sigurno masovno prikriva, jer ovo kad neko umre, ipak morate pozoviti inspekciju, to ne može da se prikrije. Dakle, to je naš kontekst i u tom kontekstu, da, u tom zakonu ima neke stvari koje su poboljšanje za radnike na građevini, ali meni je bilo važno da kažem, ima raznih neke druge stvari koje vi ne vidite da se dešavaju u ovom društvu, da mi imamo sve veći broj platformskih radnika. To je ogromno pitanje u Beogradu, ja sam sigurna da je u Nišu. Dakle, tih ljudi koji uglavnom rade kao kuriri, koji nisu viđeni kao da su u radnom odnosu, na njih se onda ne odnose razne druge stvari, pa ni ovde zaštita na radu. Odnosno, ako su samozaposleni, oni se tretiraju da su sami odgovorni za svoju bezbednost i da imaju onda odgovornost za bezbednosti drugih.
Znači, oni em što nemaju socijalno, zdravstveno, šta već nemaju, nego sad ovdje su još dodatno ovim zakonom zapravo perećeni. Meni je bilo važno da kažem, super što ste vi uskladili s nekim direktivama od pre 20 godine, jer to su direktive iz 89. godine, ali sad se u Evropi priča o platformskim radnicima, mi imamo veliki broj platformskih radnika, hajde pričamo o tome, dakle, da ne čekamo 20 godina. I razne neke druge stvari. Tako da nije lako reći, jel, ako smo pošteni i uhvatimo se za neku odredbu zakona, mi možemo da kažemo ova je unapređenje, ova nije. Ali moramo da gledamo je li to neko sprovodi, za koga, da li važi jednako za sve i da li to odgovara nekim realnim potrebama, šta se sada kod nas dešava, šta su stvarno naši problemi. Kad je reč o ovom drugom pitanju otpada, to je, moram da kažem, jako sad jedna krupna tema i ja nisam neka sad ekspertkinja za to pitanje, ali polako ulazim malo u materiju i počinje sve više da me interesuje. Konkretno sam se bavila najviše situacijom sa preradom opasnog otpada u Barevu, to je jedna ekološka beogradska opština, dakle koja je u suštini su pluća, da kažemo, Beograda. Mnogi ljudi tamo, zato što smo se već umorili od buke saobraćaja, vreve Beograda, se preseljuju, recimo tamo imaju nekakav mir, tamo je lepša temperatura leti kada ovde upali asfalt, tako dalje. I tamo je napravljena ta fabrika za tretman i skladištenje opasnog i neopasnog otpada, za koje zapravo, dakle, postoje ozbiljni rizici da tu nastane nekakva eksplozija, da nema adekvatne vatrogasne službe i tako dalje. I da mi zapravo nemamo stroge zakone da to regulišu, kako isto tako postoji to u Evropskoj uniji. Dakle, kada su oni danas stavili ovo na dnevni red, zakon o upravljanju otpadom, oni su rekli, opet se usklađujemo sa evropskim direktivama, ali postoje neki drugi direktiva sa kojima oni sada biraju da se ne usklađuju, jer to odgovara nekim kompanijama koje sada čekaju neke dozvole. Kompanije koje žele da budu monopolisti, za koji se bukvalno piše zakon, dakle, koji su odredile da će imati, da će čitavim otpadom u istočnoj Srbiji se baviti, zato se sada u tom zakonu nalazi regionalni plan upravljanja otpadom koji će donositi vlada, jer će vlada prosto direktno da moći da se dogovori kome to želi da da na upravljanje, umjesto da to rade lokalne samouprave. I, dakle, to je još jedna stvar. Mi smo zeleno-levi front i jedna od bitnih stvari za nas je decentralizacija. To je i ekološko pitanje i prosto pitanje toga i demokratsko pitanje. Ko najbolje zna probleme u nekoj svojoj sredini? Jasno je da neke stvari morate da radite na centralnom nivou i iz različitih razloga. I možda ima dobrih razloga da se ovo radi na regionalnom nivou, ali ti razlozi nisu ponuđeni. To samo stoji to tako, samo su oduzete nadležnosti lokalnim samoupravama, a mi nismo baš veverice da ne znamo koje su to kompanije, koje su između ostalog, čiji su zapravo, kako da kažem, hemijska jedinjenja, odnosno hemijske supstance su izazivale neke incidente u prethodnom periodu, prolivanje amonijaka u Pirotu, bilo je onda, mislim, kod Zaječara i tako dalje. Dakle, postoji veliko interesovanje sada za otpad, jer tu je biznis, tu može nešto da se zaradi i da se razumemo, mi taj otpad svakako moramo nekako da nešto s njim da radimo. Mi kao zeleno-levi front se zalažemo za reciklažu. Naša zemlja zapravo jako slabo stoji u toj reciklaži. Ona bi da spaljuje komunalni otpad i tako dalje, da zagađuje dodatno vazduh, da nema laboratorije kojima će to da se meri, da mi zapravo uopšte ne znamo koliko je to opasno po nas i da nas to sve još više skupo košta, ćemo platiti javno privatno partnerstvo da se to sprovodi. Mi kažemo da to ne valja tako, ali razumemo da postoje neki deo otpada koji možda ne može da se drugačije tretira. Ali isto tako, ko to radi i dobija nekakve nadoknade za to, mora da vodi računa o našoj bezbednosti. To je pitanje pravde. Nije sve jedno, jel tako mesto se nalazi vam u centru grada, blizu kuća, blizu vrtića. Tačno je, niko to ne želi u svom dvorištu, ali kao društvo moramo da se dogovorimo gdje je možda to najbolje mesto. Možda najnenaseljenije ili neko za koje ćemo svi da prihvatimo da tu možemo da prihvatimo da tu postoji nekakav veliki skladišni centar ili tako dalje. Dakle, ne možete samo vi da odlučite tako nešto, da ne pitate ljude i da ni na koji način ne kompenzujete. To je za mene stvarno pitanje
pitanje pravde i, kako da kažem, zbog toga mi i takve borbe i podržavamo i pokušavamo da razumemo i pokušavamo da ponudimo neka naša rešenja. Super, hvala ti puno, Biljana. Sad ćeš mi daš bubicu. E, tako je, tako je. Mislim, meni je jako... E, hvala ti. Jako mi je... mislim da je... Jako dobro si opisala ono što je problem sa ovom vlašću, što je centralni problem sa ovom vlašću i što je negde centralni problem sa politikama koje dominiraju srpskom političkom scenom već poslednjih nekoliko decenija. Dakle, meni se čini jedno od pitanja koje smo imali kada smo planirali ovu tribinu i zapravo to je pitanje koje se nalazi u naslovu tribine, je li tako, zašto zeleno-levo? I razgovarali smo malo, Robert i ja, kako ćemo to da frejmujemo i kako ćemo o tome da pričamo. Ja sam danas puno mislio o tome i meni se čini da je jedan od centralnih razloga zašto zeleno-levo, zato što su sve ostale politike koje smo do sada imali prilike da vidimo, u manjoj ili većoj meri, sad nije, ta razlika nije beznačajna, naravno ponekad to da li u manjoj ili u većoj meri pravi veliku razliku u životima ljudi, ali u manjoj ili većoj meri služile interesima krupnog kapitala, investitora, onih koji izvlače veliki profit iz toga, recimo iz toga što imaju prava da biraju gde će se naći deponija, gde će se naći đubrište, koja pravila vezano za bezbednost radnika na radu će poštovati, koja neće, i tako dalje. Jel? Činjenica da je država u svakom trenutku spremna da im udovolji na različite načine, da zaobiđe sobstvene zakone ili da ih prosto ne donese. Za mene je to suština ove vlasti i meni se čini da i ta suština, međutim, ima svoje ideološko ime. I meni se čini da je to desnica. Zapravo, to je desnica. Desnica je kad radite za jake, kada politika je u službi jakih, u službi moćnih, a ne u službi svih građana, je li tako? Možda bi trebalo da bude najviše onih koji su najranjiviji, koji su u potencijalno najproblematičnijoj poziciji i tako dalje, jel? I meni se čini da je to razlog zašto je neophodna politika koja je upravo zeleno-leva. Dakle, leva u tom smislu što se stavlja na stranu i što zapravo radi u korist ili štiti interese onih koji su najranjiviji, a zelena upravo zato što meni se čini da u zemljama poput Srbije pre svega, dakle, ta eksploatacija, to ugražavanje se često dešava upravo preko prodaje javnih dobara, uništavanje prirodnih dobara i evo upravo na primjeru deponija, na primjeru ovih mini hidroelektrana, videli smo na hiljadu mesta, možda zato što su mnoge druge stvari već, jel tako, privatizovane, isceđen je neki profit iz njih i sada su zapravo upravo zelene politike koje su svuda relevantne, ali širom sveta, meni se čini u zemljama u tranziciji kao što je Srbija, su izuzetno bitne. Zato što se tu sada odvija centralni proces eksploatacije. Tu se zapravo odvija ceđenje tog javnog, poslednjih javnih dobara koje imam. E, sada bih pitao Roberta, pošto je on dugogodišnji, ja nisam dugogodišnji ekološki aktivista, ja sam samo podržavalac, ali Robert se dugo godina već bavi ekološkim aktivizmom i volio bih da ga pitam kakva je njegova perspektiva na ovu situaciju i kakav je njegov odgovor na ovo pitanje zašto zeleno-levo. Pa ovako, mislim, vi ste nekako napravili već neku lepu platformu, dobili smo neki update o tome šta se trenutno događa u Skupštini, na kom nivou mi trenutno raspravljamo o nekim od ovih stvari o kojima danas govorimo. Pa ja mislim da je važno da stvari vratimo možda malo unazad, da možemo da ih objasnimo malo bazično i da ono kao ljudi malo bolje mogu da razumiju ove koncepte. Suština je da zeleno i levo moraju zajedno. Dakle, ne postoji levica koje može da ide bez toga zeleno i ne postoje zelene politike koje mogu da ide bez levice. One su prosto i istorijski čak gledano idu zajedno, da sada ne govorimo o nekim istorijskim činjenicama, ali generalno leve politike negde ozbiljnije kreću da se javljaju 70. godina i uglavnom su i u tim nekim kontekstima vezane za levicu. Zašto ove dve stvari moraju da idu zajedno? Zato što one počivaju na istim postulatima. Dakle, jedna od osnovnih stvari o kojoj vi svo vreme zapravo govorite sad i koja mislim da je kruna svega toga, a to je demokratija. To je zapravo mnogo veća participacija ljudi u donošenju odluka, u funkcionisanju različitih firmi, u proizvodnji. Dakle, u tome da pitamo lokalno stanovništvo, ako se sada spustimo još niže, da pitamo lokalno stanovništvo šta je ono što njima najviše odgovara.
Pa ću ja sad možda pokušati kroz neki primjer da to objasnim. Dakle, ako vi planirate izgradnju jedne mini hidroelektrane u, ne znam, jednom selu, malom selu u Toplom Dolu, i ništa ne pitate tih 50-ak, 60-ak ljudi koji živi u tom selu, dakle, to nije nikakva demokratija, vas apsolutno nije briga za lokalno stanovništvo. Ali ako se ta mini hidroelektrana, mislim, da sada uzmemo da je ta mini hidroelektrana, da se ti ljudi slažu sa tim konceptom, da je njima to odgovara i da su možda čak i oni na neki način vlasnici te mini hidroelektrana, onda je to već neka druga stvar. Znači, vi govorite o nečemu što, ono, sad je obnovljivi izvor energije, možemo da se sad razbavljamo da li je to dobar koncept ili nije, i ono što je po meni sad jako bitno objasniti, ako već govorimo o mini hidroelektranima, pošto se često vlast poziva na to da one postoje u Nemačkoj, u Austriji i tako dalje, to jeste tačno, one postoje u nešto većem broju, ali se više ne grade. Dakle, to je koncept koji je već napušten, ali u čemu je razlika? Razlika je u tome kako funkcionišu te mini hidroelektrane tamo, kako funkcionišu kod nas. Dakle, te mini hidroelektrane tamo su uglavnom u državnom vlasništvu. Dakle, vlasnik je neko državno preduzeće koje snabdeva ljude struje. Dakle, nema jednog pojedinca koji vrši eksploataciju prirodnog resursa i bogati se na račun svih građana u toj zemlji. Ili su vlasnici čak ljudi, znači ljudi koji žive, ta neka lokalna mala zajednica, ono, oni su vlasnici te mini hidroelektrane i dakle oni kao neka lokalna zajednica pribiraju neke dobrobite, to je recimo da, ne znam, ako su svi ljudi u selu gde postoji mini hidroelektrana vlasnici, pa onda svaka porodica na, ne znam, mesečnom nivou dobija recimo 100 eura primanja od te mini hidroelektrane. Dakle, to je mnogo velika razlika od koncepta koji je napravljen kod nas. Dakle, kod nas je koncept, ok, imate jednog investitora koji podigne, ne znam, neki kredit kod neke banke, izgradi tu mini hidroelektranu, država se pobrine da on bude u grupi povlašćenih proizvođača električne energije, što znači da se sa njim potpiše ugovor da narednih 10 godina zemlja otkuplja, odnosno državno preduzeće koje se bavi tim, u ovom slučaju EPS, od njega otkuplje tu struju i to po povlašćenoj ceni, dakle to je mnogo veća cena od onoga što koliko zapravo struja košta. I imate tu jedan, to su dva koncepta koji su potpuno različita. Dakle, ono, vlast često spominje to da tamo postoje neke mini hidroelektrane, ali koncept njihovog funkcionisanja tamo i ovde je potpuno drugačiji. Ja bih spomenuo još dve stvari koje su jako bitne. Ako sada govorimo o toj nekoj, da kažemo, o nekim spregama zelenog i levog. Recimo, ono što je bilo takođe aktuelno je bilo, recimo, rudnik litijuma. I ja bih spomenuo još jednu priču koja nije možda bila toliko aktuelna, ali je jako bitna za objašnjavanje neke ove situacije, a to je recimo, to su izmene zakona o upravljanju poljoprivrednim zemljištem, zakon o upravljanju zemljištem, dakle, govorimo, pre svega ja ću govoriti o poljoprivrednom zemljištu, o obradivom zemljištu, tako se pravilno kaže sada po zakonu. Vi imate jednu situaciju da država reši, ok, radit ćemo eksploataciju litijuma koga imamo dosta, ali šta radi? Dovodi nam kompaniju, koja je jedna od najozloglašenijih kompanija na globalnom nivou, ono, po pitanju ono, eksploatacije rude. I sad ono, mi govorimo, ok, ali o čemu, dakle, ko je tu sada cela poenta? I zašto sam spomenuo zakon o upravljanju, zakon o poljoprivrednom zemljištu? Zato što je pre, ja mislim, negde otprilike 2012. ili 2013. godine, je prvi put promenjen ovaj zakon sa ciljem da se omogući dolazak kompaniji Tenis, to je nemačka kompanija koja se bavi proizvodnjom mesa, uzgojem svinja pre svega, i tim zakonom omogućeno je strancima da kupe zemljište, ne da ga zakupe na 3 godine koliko je bilo pre toga regulativa, nego da ga zakupe na 30 godina, što su oni uradili. I zakupili su velike površine najboljeg zemljišta koja Srbija posjeduje, dakle to je zemljište u Vojvodini. I šta su onda uradili? Onda su pa negde godinu i po dana nakon toga ponovo promenili taj zakon i vratili ga na prethodno, znači da ponovo nemaju više pravo stranci da kupe zemljište i nemaju pravo da ga kupe na 30, nego na 3 godine, generalno važno za naše poljoprivrednike, i time toj kompaniji omogućili da ima monopol. Dakle, to su neke stvari koje su načuvene. Poljoprivredno zemljište, obradivo zemljište, je jedan od najbitnijih strateških resursa svake zemlje. Neki od zemalja, recimo poput Norveške, to je bio jedan od jako bitnih faktora zašto oni nisu ušli, recimo, u Evropsku uniju. Dakle, to je nešto što je kao jedan resurs sa kojim niko ne sme na taj način da se igra. Jako je bitan. Što je, kod nas se to desilo. Mi imamo tu jednu situaciju gde se ova vlast igra
izmenama zakona, izmenama ustava i na taj način ono omogućava stranim kompanijama, nekim investitorima, tajkunima bih rekao, da ono raspolažu vrlo važnim stvarima koji se tiču svih nas, koji treba da budu vlasništvo svih nas i od kojih na kraju krajeva mi svi treba da imamo i nekakve koristi. To su jako bitne stvari što se tiče tih nekih sprega. Ja bih spomenuo još nešto što je takođe jako bitno, a to je pitanje rada. Ovo o čemu je Bilja govorila maločas. Trebalo bi da razgovaramo o tome kako je organizovan generalno rad u našoj zemlji. Da li se radnici dovoljno pitaju o tome kako funkcionišu njihove fabrike? Dakle, mora da se radi mnogo više na tome da se na neki način fabrike vraćaju radnicima. Da one postoje zbog radnika, a ne da radnici postoje da bi fabrike postale da se neki investitori bogate na njihov račun. Mnogo je bitno pitanje šta je sa upravo ovim radnicima koje rade za različite agencije, poput ovih radnika koje ste malo čas spomenula. A ja bih spomenuo takođe još neke ljude koji, odnosno radnike, koji čak ne mogu da rade ni za agencije. Pa sada govorimo tu recimo o sakupljačima sekundarnih sirovina, koji sada jesu nekakva sprega između reciklažne industrije i između toga da drže naše gradove čistima. I onda imate situaciju da su to ljudi koji su pravno nevidljivi, jer oni ne rade za njih, oni rade, čak ne rade ni za agencije, a na njihovom radu počiva čitava ta jedna reciklažna industrija koju one snabdevaju u najvećem procentu sa reciklabilnim materijalima. I onda imate tu jednu situaciju, te ljude koji su pravno nevidljivi, a koji omogućavaju postojanje jedne čitave industrije i koji od toga bukvalno da nemaju nikakve koriste. Dakle, one se bore se sa egzistencijom, dok od sirovine koje oni prikupe, ta reciklažna industrija koja je u rukama privatnika u Srbiji, dakle to je nekih 13 nekih privatnih firmi koja se bave tom reciklažom, dok ta reciklažna industrija i ti ljudi žive zapravo jako dobro i ostvaruju jako ozbiljne profite i uglavnom izvoze tu neku reciklabilnu sirovinu van zemlje. Dakle, ja bih samo volio to da podcrtamo nekako da su najbitnije stvari, ako treba sad da krenemo od nekakvih osnova, pa najbitnije je to. Dakle, mnogo je bitno da imamo demokratiju u društvu, da se ljudi mnogo više pitaju, da vratimo tu demokratiju, ja bih rekao, u našem društvu, jer mi demokratiju trenutno nemamo nigde, ni na onim mestima gde ona možda treba da bude najvidljivija, to je možda upravo skupština, gde imamo, ne znam, predsjednika skupštine koji sebi daje za pravo da se obraća poslanicama na jedan način koji apsolutno nije demokratičan, ja bih rekao, u najmanju ruku. Dakle, moramo da vratimo mnogo tu demokratiju u društvo, ali moramo i stvari da gledamo na jedan možda malo niži nivo, a to je da mnogo veća participacija građana mora da bude u ovom društvu, mora lokalno stanovništvo da se pita za one stvari koje se tiču, stvari koje se rade na lokalu gde oni žive i na kraju krajeva moramo da vratimo moć radnicima da upravljaju stvarima koje se događaju u njihovim fabrikama, firmama, preduzećima i tako dalje. Hvala puno, Robert. Možete mi publica? Hvala. To je participacija. Da, meni se čini da ovo što si rekao je sada jako bitno. Još od, sigurno od 5. oktobra i ranije, naravno, od 90-ih, demokratija figurira kao nešto jako bitno, je li tako? I nešto u šta se, mislim na rečima, nešto u šta se zaklinju svi političari. Mada moram da priznam da poslednja vlast sve manje pominje demokratiju, čak i na tom deklarativnom nivou. Ne znam da li si primetila. Ja? Ranija jeste, ova sada ne. Ova govori samo o ekonomskom napretku, o BDP-u i tako dalje, o takvim stvarima, o sigurnosti, bezbednosti, ali ne o demokratiji. Što demokrati su izbori. Demokratija su izbori. Tako je, izađete na izbore pa pobedite. Tako je, i to je demokratija i tu se demokratija završava. Međutim, meni se čini da je jedan od problema, i to je možda jedan od odgovora, još jedan odgovor koji bih dao na ovo pitanje zašto zeleno-levo, jedan od problema jeste da demokratija nije održiva bez visokog ili bar jednog razumnog nivoa socijalne sigurnosti, jel tako, koji obezbeđuje slobodu da kažete šta mislite, da možete slobodno da se izrazite, da branite, zastupate svoje interese ili prosto ono što smatrate da je ispravno. Mislim, ova priča o porodici Milivojević iz Lučana je zaista jeziva, ali je neverovatno je poverovati da su svi ljudi koji su se našli na drugoj strani, ili tako, koji su branili tog pokojnog direktora, da su svi oni loši, zli ili nešto slično. To su ljudi koji su na različite načine ucenjeni, ugroženi, uplašeni za sobstvene sudbine, da im se ne desi isto tako nešto. Jel? Dakle, u tom smislu meni se čini da je ono što je deklarativno već naravno uneseno u naš ustav kao jedno od
najvažnijih vrednosti, a to je upravo demokratija i jednaka prava za sve, naprosto one osnovne i neke osnovne liberalne vrednosti, sloboda govora, sloboda štampe i tako dalje, vredi vrlo malo ako se ljudi zapravo plaše da kažu šta imaju, a plaše se ne samo zato što su neposredno uplašeni svoju bezbednost, što je takođe, nažalost, danas slučaj, su često uplašeni za egzistenciju, je li tako? Vlast ne mora uvek, ili loši režimi generalno, ili loši direktori i tako dalje, ne moraju uvek da zastrašuju svoje protivnike nasiljem, otvorenim nasiljem, je li tako? Ponekad mogu da ih uplaše naprosto tako što će ih ostaviti bez hleba, odnosno bez posla i tako dalje. Tako da meni se čini da je ovo što si ti rekao za demokratiju je centralno. Je? Ta vrsta demokratske participacije bez koje prave demokratije nema, nije moguća bez osnaživanja. Pre svega radnika, ljudi koji su u svakodnevnom ekonomskom procesu izrabljeni, ugroženi, neki od njih nisu ni priznat status radnika, kao što si rekao, jel? A to su ljudi koji bukvalno održavaju funkcionisanje grada na svakodnevnom nivou, jel tako? To su ljudi od kojih nam zavisi funkcionisanje grada. Eto, toliko od mene. Da li biste hteli da dodate još nešto? Možda... Da, kako da ne? Kad se nadovežem malo i na Roberta, kad je govorio o sakupljačima sekundarnih sirovina, dakle, recimo, mi u Beogradu se sve vreme oštro protivimo projektu Vinče, koje je isto javno-privatno partnerstvo, upravo najpre na tom ekološkom nivou, dakle, da nema reciklaže, nego da će se spaljivati otpad, što ima isto tako posljedice po sakupljača sekundarnih sirovina koji se u suštini onda ostavljaju, jel, bez mogućnosti obavljanja te i radne i ekološke funkcije. Dakle, to je prosto nekako možda najjača veza i to je onda isto, i to je pritom jedna najmarginalizovanijih grupa u društvu. Dakle, to je jedna stvar. A druga stvar je ovo što ste malo čas govorili, ono što je meni sve vrijeme dilema, mislim i teorijska kao neko ko radi na fakultetu, a i sada politička, kako? Dakle, šta je naša realnost? Naša realnost je da mi sada najprije samo ovako možemo teorijski da pričamo o tome da radnici imaju udeo u nekim firmama. Mislim, to niko neće da im da. Možda neka preduzeća, neke zadruge će nastati, tako, ali to nije dominantni model. Evo, imamo sada ovu situaciju sa EPS-om. Možda je mogao EPS pređu u akcionarsko društvo i da se te akcije podele radnicima. To je u našem programu. Ali to, naravno, ova država sa ovakvom ideologijom neće uraditi. To su i sami radnici govorili na protestu u Lazarevcu, na kom sam bila. Dakle, do toga nećemo doći. Da bismo došli do toga, mi prvo moramo da osvojimo vlast sa takvom agendom da želimo da demokratizujemo upravljanje preduzećima. Dakle, i to ne mora biti samo javna u državnom vlasništvu, nego i privatna. Dakle, postoje ti modeli kako se to dodeljuje. Dakle, to imate u Americi, kapitalističkoj meki, pa kao što ne bi moglo i u Srbiji. Znači, može to i da bude program, može to i da bude i vizija i tako dalje, ništa radikalno, jel, to postoji negde, ali moramo prvo da osvojimo vlast. Sad, kako da osvojimo vlast ako je toliko ljudi ucenjeno, zastrašeno, radi jako mnogo da bi uopšte preživelo, oni nemaju ni vremena za ovu vrstu participacije i tako dalje, i onda u startu mi imamo taj problem kako nastaviti slobodni, oslobođeni građani, koji onda mogu i politički da se organizuju. I zato njima demokratija izborna mašinerija, zato šalju poruku izađite na izbore pa pobedite. I mislim da je važan prelom kod mnogih aktivista bio kad su rekli od tumačenja demokratije koja je nama nekako blisko, da je to ova participacija, protest i sve ovo što je nekako alternativno organizovanje, od koga i dalje ne odustajemo, ono je važno, jel, tu gradimo zajednicu. I tu eksperimentišemo, ali taj prelomni moment kad smo shvatili, ali ne, mi ćemo zauvek ostati na margini ako ne uđemo u tu borbu za vlast. Moramo da imate na izbore, ma koliko da možete, znamo da to nije ta demokratija, ali mi je dopunjujemo ovim stvarima sa strane. I u početku će nas biti malo, ali kako ulazimo u institucije, tako će nas biti sve više. To je neka strategija promesa. Fali tu još nešto. Dakle, da taj broj poraste, jer zapravo, da, neke ljudi u nekim užasnim momentima nepravde, čak i kad nemaju resurse, oni su spremni da se bore. Dakle, ima demokratiju u nedemokratskim društvima, tim džepovima, kad se ljudi pobune zato što je to goli bes i revolt, ne možeš više da izdržiš. Što postoje, naravno, onda ne bismo mogli
Nikad ne bi bilo demokratizacije da toga nema, mora negde da krene. Ali da bi to postalo preovlađujući, da bismo mi onda mogli da dođemo do tih pobeda i do te dalje institucionalnog rešenja koje će nam pomoći da to držimo, a ne da to nestane posle jednih izbora, treba nam da to prosto mnogo više naraste i da to ljudi nisu, neki, da nekako budu koliko toliko nezavisni od onih koji ih kontrolišu, bilo to država ili kompanija. To je jako teško kako dođemo do toga, a mislim važno da pričamo, da smo svesni da je to i s jedne strane jedini put, ali neki, kako da kažem, tamni vilajet, jer nije, odnosno začarni krug, šta je prvo. Meni se čini da je važno, bar moj stav, mislim, verujem da ga mnogi ljudi dele u našem pokretu, ali meni se čini da je važno da probamo nešto drugačije i da probamo sa tom jačom pričom o socijalnim i ekonomskim, odnosno radnim pravima, ne zato što će biti tako lako da ti ljudi brzo svoju zavisnost zamene za nezavisnost i da i nas podrže i za nas glasaju, nego da ako ništa drugo probudimo tu viziju da može da bude drugačije. Pa neka onda oni sami razmišljaju o tome da li smo mi ti ljudi koji to mogu uopšte da ispune. Zato što sve strategije do sadašnje opozicije su išle na ovo klasično političko. Da, trebaju nam slobodni izbori, ali ako su ljudi ucenjeni na druge načine, super izborni proces to neće da reši. Dakle, glasovi se kupuju mnogo pre. Dakle, i vi ste nekim spiskovima nekih preduzeća i privatnih i javnih. Tako da, savršen proces može da bude, jel, nećemo to obezbediti. Tako da, naravno, treba da se borimo na tom nivou, ali zapravo moramo nešto drugo i drugačije. I mislim da je to jako važno da baš mi radimo i da jedini ni to i prepoznajemo. Dodao bih možda samo još par stvari, možda eto, nešto što nismo spomenuli ranije, a to je ako već govorimo o pitanju radnika i ono što je za nas kao zeleno-levi front bitno, to je takođe i pitanje sindikalizacije, odnosno uopšte postojanje sindikata, ja bih rekao danas, jer imate situacije da u fabrikama, firmama, pogotovo onim koje drže neke strane kompanije, praktično je zabranjeno formiranje sindikata, ljudi ne smiju uopšte da se organizuju i onda kad nemate tu nikako, kad nema forme u okviru koje radnici mogu da se organizuju međusobno i da na neki način pokušaju da se izbore za nekakve bolje uslove rada, onda nemate ni šansu prosto da na neki način ono utičete na uslove rada tu. Ali ja bih samo istakao da su sindikati po meni još važniji od samo toga, jer i sindikati podrazumevaju nekako organizovanje ljudi i ne samo bilo kakvo organizovanje, nego organizovanje po pitanju ono, rada, uslova rada, pa čak i na to gde ide ta i neki proizvod koji oni ostvaruju i možda višak nekog proizvoda i tako dalje. Tako da mislim da te neke stvari koje su zapravo suštinski važne za društvo i suštinski važne za levicu su obesmišljene vrlo ozbiljno, ali mislim da, kao ono što kaže Biljan, ne postoji neki drugi put kojim mi možemo da se krećemo, a da stvari vratimo u neki balans, u neku normalu. Dakle, ova borba jeste teška u smislu da trenutno, možemo slobodno da kažemo, ono, nije nešto što je kao ono mainstream, što je toliko zastupljeno, rekao bih, u medijima, jer ono, kao trenutno oslanjamo na neke svoje snage, čak i po pitanju medija bih rekao. Ali prosto ne postoji drugi način, težak je put i mislim da mi kao Zeleno-levi front ono trenutno nudimo baš to, neke programe koje ono ne nude neke druge stranke, ono nisu to neke tradicionalne, rekao bih, forme koje karakterišu našu političku scenu u poslednjih, ne znam, 30 godina, možda i više čak. Nešto bih samo... Ja bih dodao nešto na ovo što ste vas dvoje primetili, nešto što mene jako zanima, a znam da i Biljanu zanima. I nešto što se nas zapravo svih trenutno tiče. Jedno pitanje bi moglo da bude, ono se ne nalazi u nazivu tribine, ali moglo bi da bude, dobro, ne zašto zeleno-levo, nego zašto partija? Mi sad da formiramo partiju. Pre toga smo bili nešto drugo, bili smo pokreti, sarađivali smo i tako dalje. Na hiljadu načina sve smo mogli to da nastavimo, a da ne postanemo partija. I meni se čini da je jedan odgovor, ti si se time i više bavila nego ja, ali meni se čini da je jedan odgovor je upravo to da partija je zapravo ulaganje u neku institucionalnu strukturu koja može sve vreme da bude tu, može bude trajna,
i da stoji tu i da privlači ljude, jel tako, da vremenom privlači ljude kroz neki proces malo dužeg trajanja, ljude koji će se oslobađati vremenom, jel tako, i vremenom će postojati, gradit će poverenje prema toj strukturi, postojeći svesni da neko zastupa njihove interese, želeće da se uključi i tako, i tako dalje. Meni se čini da ništa zapravo drugo ne može da radi taj posao osim partije. Jel? Pokret ne može, NGO ne može i tako dalje. To su sve različite forme. Oni mogu da rade, posebno ne oni single issue, jel tako, pokreti, oni mogu da rade razne stvari kao onaj oko nedeljica i tako dalje, mogu da budu jako korisni, mogu da budu izraz vrlo iskrene, neposredne demokratije i tako, iskrenih interesa, potrebe za pravdom i tako dalje, ali ne mogu da služe kao trajna struktura koja uspeva da spoji ljude iz različitih domena, životnih i društvenih. I zato mi se čini da je jako bitno formirati partiju. I iako partije u ovom trenutku uživaju još uvek prilično lošu reputaciju u Srbiji, delom zasluženu, ali delom ja moram da kažem, mislim, delom je ona naravno zaslužena, ja mislim, to je jasno, i kao što i politika dobrim delom uživa lošu reputaciju i tako dalje, upravo zato što je ljudi doživljavaju, kao što si rekla, samo kao izborni dan, gde ih neko tera, ucenjuje i tako dalje, ili prosto nemaju pravi izbor i tako dalje, ali meni se čini da treba da budemo svesni da postoji neki deo i građanske odgovornosti, jel tako, za situaciju u kojoj smo se našli, da su u jednom trenutku, meni se čini da je to specifično za, ili svojstveno za iskustvo 5. oktobra i za one koji su prošli iskustvo 5. oktobra, da su građani u nekom trenutku nakon 5. oktobra prosto demisionirali, da su se povukli, jel? Da su se demobilisali i ostavili politiku političarima. I u takvoj situaciji političari su se takođe okrenuli nekim drugim interesima, jeli, počeli njih da zadovoljavaju i tako dalje. Meni se čini da je u tom smislu jako važno napraviti taj savez ili napraviti tu kombinaciju o kojoj si ti pričala, dakle, s jedne strane partijske, parlamentarne politike, a s druge strane još uvek dodira sa pokretima, sa živom demokratijom, sa komunalnom demokratijom, sa sindikatima, i tako dalje, i to je jedan od razloga zašto učestvujemo u ovom. Inače, Biljana ima jedan izraz koji ja volim kad ona koristi, znamo dakle pokupila, ali je super u našem kontekstu, to je kasta. Aha. I danas je u parlamentu nekoliko puta je nazvala te ljude koji upravljaju našim životima, kasta. To su pripadnici kaste. I znaš kad mi je to palo na pamet? Kad sam video, jeste videli onaj snimak sa rođendana Jelene Trivan? Jel video neko taj snimak? To je kasta. To je, ako treba da ono, šta su pripadnici kaste, to je to. To nisu ljudi, ja nisam mogao da verujem šta ja gledam. Ja sam gledao i pomislio sam, okej, ovo nisu ljudi, ovo nije osoba, ova osoba ne liči ni na koga koga ja znam, ni na jednog mog kolegu, dobrog, lošeg, simpatičnog, nesimpatičnog, ni na koga iz mog sveta. Ja ne znam odakle su ovi ljudi, šta je ovo, jel? Eto, to je ono što je meni, i u tom smislu meni se čini da ono, ne treba biti protiv politike, ne treba biti protiv partija, ali treba biti protiv kaste, jel, koja kontroliše politički proces. E, sad ja inače smatram da ne treba puno daviti na ovakvim tribinama i da treba što pre dati reč publici. Tako da, ako se slažete, hajde da uradimo to. Super. Dakle, pitanje. Izvolite. Ja nešto znači kaste. Aha, pa kaste su kao klase, ali su nasledne, jel tako? Imaju neki jak, kao u nekim vrstama feudalizma, postoje kaste. U Indiji postoji kastinski sistem. Dakle, to su vrlo rigidne neke klasne podele, ali nisu samo klasne, nisu samo socioekonomske, nego su već i statusne. I oni koji su iz najviše kasta u Indiji, jel tako, oni imaju neka različita, oni neki iz najviše... Oni su uopšte... E, tako je, to je ključno, izvini, da. Upravo se, to je ključno, tako. Ne mešaju se jedni sa drugima i ti si to danas baš u tom kontekstu upotrebila. Recimo, u Srbiji su neke vrste poslova rezervisane samo za pripadnike kaste, je li tako? Za onih koji su na vrhu, za pripadnike za vrhu političke kaste. Da, mogu samo da pojasnim malo. Da. Postoji nekoliko kasta, to jeste iz jedne drugi hindu sistema, ali zapravo, kad se kaže kasta, malo ste ga tako predstavili kao da se podrazume velika, ne. Sve klase su kaste. Ono na što ste mislili su bramini. To su oni koji izvizna svega, svih pa imate kšatrije, pa tako dalje, dakle, to dolaze iz hindu sistema. Dakle, kasta
kasta ne znači ništa, kasta znači klasa. Znači sad da li to više ili niže klasa, nije važno. To su takozvani bramini, to je elita u Indiji. I odatle kreće sva klasna podela, tako da na to ste vjerovatno mislili. Tako je, da. Da, ja sam se malo rastisla zna, prosto referisala na jedan diskurs u Španiji koji je partija Podemos koristila. Dakle, ona je kad se pojavila isto tako kao, ne isto tako, sad različite su konteksti, ali dakle imamo nekih sličnosti, dakle i oni su imali seriju nekih protesta iz kojih, dakle nisu svi protesti i pokreti prerasli u partiju, ali neki ljudi su napravili partiju. Ta partija je sada u vladi, jer vidjet ćemo baš kako će proći na narednim izborima, ali dakle, prosto oni su radili ovo što mi jel, sad pokušavamo da radimo. Dakle, iz neke krize, njihova kriza je bila 10. i 11. kod nas, ta finansijska kriza se zapravo osjetila 14. Dakle, tad su krenale naše mere štednje, dakle, od penzija do solidarnog poreza, šta je sve već bilo. Fiskalne konsolidacije Vučićeve velike na koje je strašno ponosan. Dakle, i otprilike zanimljivo, 2014. i kreće konkretno i naša borba oko Beograda na vodi. Dakle, oni su tamo koristili taj izraz dakle, da su oni protiv kaste i da je kasta sve i kako da kažem ekonomska i politička i taj prethodni režim, tranzicija, jer su i oni imali svoju sopstvenu tranziciju. Naravno, to nije precisno u ovom smislu, ali je trebalo da bude neka vrsta vododelnice i podele. Nažalost, kod nas, pošto ima dosta preletača, te kasta menja, dakle nije baš da se ne prelazi. Ali ja sam htjela danas da ocrtam da ja govorim u ime onih koji neće prelaziti tu liniju i bilo da ne žele, bilo da nam neće dati u tom nekom smislu, da za nas ta pravila ne važe. Tako da mi je prosto nekako bilo, nije mi bilo dovoljno da pričam samo o klasi, činim se da mi je bilo potrebno nešto jače, ali da, možemo se sporimo da li je to sad najbolji pojam. Da ne tupimo ovom terminološkom raspravom, ali ako ne grešim, Podemos kažu zapravo la kasta, je li tako? Što je kao the kasta, je li tako? Da, je li tako? Da. To znači ne kasta uopšte, nego ta kasta, da, zna se na koga se misli. Kao kad kažeš porodica, a misliš na mafiju, je li tako? Da. Da, da, jasno, jasno. Ali misli se na elitu, verovatno tako. Da. Tako je, tako je. Neskromni dva. Htela sam samo jedan komentar kratak, da se nadovežem na svog dragog kolegu Rastislava za ove demobilizacije. Vrlo interesantan pojam. Slušajte, ja mislim da se nešto još gore desilo od toga. Mislim da je najveća pobjeda i uspeh ove kaste to naučena nemoć ovog rata. Znači, koja se vidi u svim slojima društva, uključujući radnike, pa imate te ucene, pa evo, i postoji dobar deo ovog naroda, to je meni se čini, makar možda grešim, godinama sve više abstinenata, a gde se manifestuje ta naučena nemoć kroz moje vlasne vedništa i svi su isti. Ja ne znam šta je gore od ta dva. Ono što je meni profesionalno, vrlo mi teško pada to što se to reflektuje na mlade, mnogo. Samo mi se čini da se bude mladi i da to neće tako moći još dugo, nadamo se. Također mislim da je jedno od krucijalnih rešenja kojim u stvari rešavamo svašta nešto iz ovog dijapazona problema osloboditi medije. Jer vi onda imate kanal kroz koji komunicirate direktno i možete znači, da uspostavite i da naučite ljude mehanizmima kako se zaštititi i na poslu, učiti ih demokratičnosti naših ljudi. Ja gledam moji đaci, oni nisu živeli u demokratskom sistemu nikada. Oni ne znaju šta demokratija znači i onda vi kada imate istraživanje, hoćete zdrave institucije ili hoćete karizmatičnog vođa, oni svi kažu, mislim, ne samo oni, nego i amatori, zato što ne znaju šta znači zdrave institucije. To je dug put, ali ja mislim da je jedna od prvih koraka oslobađanje medija da biste mogli da komunicirate sa ljudima, ni zbog čega druga. Htela sam da vas pitam, verujem da se na tome radi, nego možda možete malo više da nas upoznate sa tim sa internacionalizacijom, internacionalnom saradnjom. Znači ovako, zeleno-levi partije, zeleno-levi pokreta, koliko radimo na tome? Ne nužno samo Evropa, nego i u regionu, mislim da tu ima mnogo dobrih priča i mnogo dobrih ljudi, da dosta stvari može i tim putem da se uradi. A morala sam da vas pitam, pošto ste rekli da ste ono skupštinskom odboru za rad.
Moram da priznam, nikad nisam propratila taj skupštinski odbor, pa me interesovalo, jer je on disfunkcionalan kao svi ostali, da li zaista nečemu služi ili služi samo kao privid demokratičnosti ovog našeg retardiranog Leviatana, ja moram to tako da zovem. Da, kvarta. Ovo su sve pitanje za gledanje. Samo da, da, ajde da krenut ću, pozadnje sam zaborila što beše bilo ono prvo. Internacionalizacija, da. Kroz različite forume, prosto su i oni različite prirode i mislim da onda u tom smislu dobijemo različite stvari. Dakle, neka od prvih stvari koje smo mi kao Ne davimo Beograd radili je povezivanje sa municipalističkim pokretima, kao što je Barcelona, En Comú, Zagreb je naš, iz koga je posle izašlo Možemo. Razni drugi, dakle, to su dakle, prosto ti pokreti u gradovima uglavnom, tu je bilo i iz razmene iskustva i dalje postoji neka vrsta razmene. Ta mreža sad, više puta prolazila razne transformacije, ja iskreno ne znam to više ni da ispratim, ali jednostavno postoji neka komunikacija. I konkretno to je nama bilo posebno važno kao feministička mreža. Možda su najviše žene iz pokreta sarađivali, oni dalje sarađuju. Nama je nedavno bila u poseti u Beogradu baš. Ona je savjetnica ministarke jednakosti ispod Demosa. Njena savjetnica koja je u toj feminističkoj municipalističkoj mreži. I mi smo onda prosto imali razgovor o tome šta je Španija radila jer je njima ta tema jako važna. One su promijenili zakon u kome su primijenili Istanbulsku konvenciju da je silovanje čin bez, dakle da se ne istražuje prosto da li je bilo nasilje, nego je silovanje ako je bez pristanka. Dakle, i da se teret zapravo dokazivanja, da se skine sa žrtve i da ide ka onome koji je počinioc. I mi se za to isto zalažemo, kao i niz neke druge stvari. Mi smo također članice progresivne internacionale, sad tu ne bih rekla da ima sad nekih možda spektakularnih sastanaka, ali to isto jeste nekakav forum gde mogu da se razmenjuju različiti stavi. I mi smo kandidati za članstvo, odnosno prvo ima neka faza, nisam sigurno kako se zove, ali dakle niste odmah član, nego ste neka vrsta pripremnog člana Evropske partije zelenih. I nadamo se, dakle, mi smo tu kandidaturu predali, kada postanemo partija, dakle, prosto to će se samo nastaviti. Nije, oni sada evaluiraju našu aplikaciju. Mi smo zapravo čekali sa time, zato što ranije bilo potrebno budemo formalna partija, onda su međuvremeno oni promijenili statut u kome su dopuštali i da pokreti partije budu članovi, jer su shvatili da zapravo zeleni uglavnom jesu takvi i da će onda ispustiti razne progresivne snage i to je isto neki forum gdje mi onda možemo i da razmenjujemo i različita iskustva. Ima i nekih drugih, ali ovo je ono sa čime mi pre svega sarađujemo. Što se tiče odbora za rad, je li to drugo pitanje, je li bilo još nešto između? Odbor za rad mora da se sastane kada su na dnevnom redu neke teme koje su nam u nadležnosti, kao što je sada ovaj zakon o bezbednosti i zdravlju na radu. I jedina dobra stvar, od kako sam ja članica tog odbora, jeste da se taj odbor sastao se u toku sednice. Mnogi odbori se zakazuju u toku sednice. Nije to tako besmisleno jer mnogi poslanici ne žive u Beogradu, nemaju stanove i onda to ima nekakvog smisla da biste imali kvorum i tako dalje. Ali naravno nije fair ako vi sad čekate da držite govor, a vama zakažu odbor u to vreme i vi morate da vagate gde ćete da idete. Ali barem zakazano vreme sednice u neko normalno vreme i mi smo zapravo imali diskusiju koliko toliko o ovom zakonu. Odbori bi trebalo da budu mesta gde zapravo nemate ovako neka velika vređanja, nego se tretiraju više kao neka stručna tela. Ne u smislu da smo mi sada tamo stručnici, ovo smo političari, nego da bi ton trebalo da bude drugačiji. Poslanici većine imaju jednu retoriku da su odbori mesta gde mi ne vodimo politiku. Zato što se ljudi, ako vi sad nešto politički kažete, a niste samo tehnički ovaj amandman, ova odredba itd., što je besmislica, ali je ipak ton tih razgovora uglavnom drugačiji. Osim bolje, da. Može da bude i grozan, dakle, ali ne kao u plenumu. Dakle, može da vam se skraćuje vreme i tako dalje. Naša predsjednica odbora to radi, to je Sandra Božić, ona je predsjednica odbora za rad, ona to radi, ona skraćuje vreme, izmišlja nešto što u poslovniku ne piše i tako dalje. Ko ste rekli Sandra? Sandra Božić.
iz Srpske napredne, Srpske napredne stranke i potpredsjednica. Nisu predsjednici odbora Skupštine uglavnom opozicija? Ne. Imamo 17 odbora, od toga samo 5 su... Samo 5? Samo 5 su... opozicijenih. Izvinite, možda nisam dobro razumela, to je bilo nepisano pravilo. Nekada davno. Ne svi naravno, ali dosta. U prethodnom periodu nije maltene bilo uopšte i ovaj režim je kada smo mi imali te pripremne sastanke pred konstituisanje skupštine, izašao tako veliko odlično, evo dajemo vam čak 5, oni su se dosta hvalili time. Ali važno da znate da odborima kojima predsedava neko iz opozicije, taj odbor i dalje ima većinu vlasti, tako da vi faktički ne možete ništa. I tu imate ovu situaciju u kojem, ne znam, Aleksandar Jovanović Ćuta pokušava da ima te odbore i Siniša Kovačević. Zato su ti odbori najburniji, zato što je tamo opozicija, jer zapravo onda tu imate performanse, duplo zakazivanje odbora, jedna većina, druga većina. Drugi odbori koji nemaju predsjednike iz opozicijnih redova su zapravo onda mirniji. I negde zapravo stvarno imate neku vrstu demokratske rasprave da vam se stvarno daje da nešto kažete. To se ne prenosi na TV-u, to je razlog zašto je onda to tako. Ide, streamuje se online, možete kasnije da nađete na YouTube-u. Malo ko to gleda, osim ako ste baš zainteresovani. Da, ali tu ipak možete nešto da kažete što vi nećete imati vremena u plenumu. Inače, mi smo, samo to da vam kažem, da je to jako važna tema, veoma, veoma važna i bit će užasno važna i mislim da treba posebna tribina o tome. Mi smo na sada ove sednici odbora za rad imali još jedan važan zakon. On se nije našao sada u plenumu. To je zakon izmene i dopune zakona o zapošljavanju stranaca. Uskoro će se na sednicama u narednom periodu naći dakle, taj zakon, izmene zakona o strancima i izmene zakona o državljanstvu. Zapravo, dakle, mi imamo sve više i više radnika stranaca. Dakle, u izvesnom smislu se liberalizuje i dobijanje dozvole. Sada će imati jednu dozvolu i za boravište i radnu dozvolu, što ima svoje velike prednosti, to je u skladu sa evropskim direktivama, ali otvara niz nekih drugih pitanja. Mi postajemo imigraciona zemlja i to je isto jako važna, jako važna tema, zato što je važno kako se to radi. Jel? Što bolje to radite, to manje, to sprečavate ozbiljne konflikte koji u ovakvim situacijama nastaju u društvu, kojima se desnica hrani. I jako je važno da mi tu isto tako zauzmemo dobru, nekakvu adekvatnu poziciju. Ali prosto to, kao i mnoge druge stvari, ovaj režim radi iz požita, tako što zapravo ne komunicira šta se stvarno dešava. Dakle, na tim sednicama, recimo, ja stvarno moram da kažem, ja sam zamjenica člana Odbora za obrazovanje, profesor Đorđe Pavićević je član te sednice Odbora za obrazovanje, koje su i za nauku i za sport, tako da imaju tri resorna ministra, one traju gotovo po 3-4 sata i zapravo stvarno možete tu, dolaze ministri, na primjer. Ja, nažalost, nemam tu sreću, meni ministar Selaković još nikad nije došao na Odbor za rad. Imala sam tri sednice Odbora za ljudska i manjinska prava, došao je jedan ministar Žigmanov, ali predsjednik odbora nije dozvolio njegovoj pomoćnici da mi odgovori na neka pitanja, da se kao pripremi za sljedeći put. I tako, ja nemam sreće sa svojim odborom, ali neke kolege imaju i zapravo se na njima nešto više radi, ali opet većina je jasna. Ko tu ima većinu, vi nikad nećete izglasati ništa, ali je prilika da nešto više kažete. Ja imaš neki pitanje? Možda bi bilo eto, dobro da, mislim, su troje, na kraju možda pod crtom, eto, šta su zapravo neki naši odgovori na ovo pitanje, zašto zeleno levo? Pa bih ja možda eto, kao neko koja govori o tome rekao, zato što se mi zalažemo za demokratiju i za veće učešće ljudi u generalno u društvu, ne samo u funkcionisanju, ne samo u vlasti, generalno u društvu. I zato što mi na drugačiji način sagledavamo pitanje rada. Ja bih rekao da ono, nama je zapravo jako bitno da ono, omogućimo da radnici mnogo više participiraju u svim, ono, na svim nivoima po pitanju rada, po pitanju funkcionisanja fabrika, firmi, generalno
mesta gdje oni sami rade. Pa eto, ne znam, možda i vi dodate nešto da, eto, na kraju pocrtamo možda neke crte kojima se mi zapravo bavimo u okviru ovog pokreta. Hvala, Robert. Ja sam razmišljao, palo mi je na pamet još pre tribine i evo sad je zgodna prilika, dobro sam mi podsjetio, zaboravio bih inače. Meni se čini najjači razlog, moj najjači razlog u prilog zeleno-leve opcije ili najilustrativniji odgovor na pitanje zašto zeleno-levo je ona Petričićeva karikatura, ne znam da li se sećate, gdje on kao nacrtao srpsku političku scenu. A srpska politička scena poređao je sve na jednu klackalicu. I jedna strana kackalice je desno, odnosno ovako, a druga strana je levo, jel? I naravno, klackalica je potpuno okrenuta na desnu stranu, svi su na toj desnoj strani, jel? Tu je Vučić, tu je njegova ekipa, tu su Dveri, tu je Milica Zavetnica, tu su svi su tu na desnici, na Čičkani, malo levlje tu negde i Jeremić i ne znam ko i tako dalje, i onda negde oko sredine je Dobrica. Sećaš toga? Negde oko sredine, jel? E pa meni se čini, dakle, tako izgleda sada srpska politička scena. Dakle, podeljena na desno i levo. Svi su na desnici. Mene inače iznenađuje, svako malo se osnuje neka nova politička snaga u Srbiji i kad na prvoj konferenciji za štampu oni kažu mi ćemo konačno će Srbija dobije desni centar. I tako, jer to je ono što je najpotrebno. A meni se čini da srpska politička scena je do skora izgledala ovako, desni centar je, mislim, ako pogledate kao levo-desno, najlevlje je nekakav, možda neki levi centar, ali nisam siguran čak i oko toga. Ja bih rekao da naša politička scena je dugo kretala od desnog centra i išla nadalje, jel? Sve više u desno. E sad se to menja, jel? Sad imamo Dobricu koju ne sredinju. To jest imamo nas koji smo levo i nadam se da će taj balans bar malo da se pomeri u korist levice. Pa ja ću onda se nadovažem na tebe, zato što ja sam uvek govorila da jedan od naših najvećih uspeha do sada je baš to pomeranje. Znači, mi se pomeramo, ali pomeramo i druge. Jer drugi su počeli da govore o tim nekim stvarima i nije to naravno samo naš uspeh, ali jeste i naš uspeh. I ne bi stvarno, stavili smo neke stvari na agendu, promenili smo neku terminologiju, sad mnogi ljudi koriste teme i rečnik, ne kao mi, mislim da ne razumeju možda dubine svega toga, ali naš je i posao edukativni i mi smo tome autentični. Nije mi žao ako neko drugi počne to da kopira, znači da nas ima više koji možemo da budemo saveznici, mi ne možemo da pobedimo bez građenja savezništava. Tako da, zato, jel? I dodala bi još jednu stvar, dakle, zato što, Robert je rekao, i rad shvatamo drugačije, dakle, to je jako važno i feminističko pitanje, jel? Kako shvatamo rad i kako ga vrednujemo i ko onda zbog raznih tipova rada koje obavlja nema vremena za neke druge stvari, uključujući i nekakvu, ne znam, političku participaciju ili participaciju na tržištu rada, a sve to jeste i u vezi sa nekom brigom i o ljudima, i o novim generacijama, i o svetu koji nas okružuje, mislim, i na prirodu. Tako da, to je prosto jedna duboka naša pozicija koja je u nama i bit će u nama i kad napravimo partiju, i kad iz nje izađemo, ili se pasiviziramo, odemo u penziju i prepustimo to drugima, to će biti u nama. Hvala puno, izvoli moja. Možda kratka poruka od svakog od vas ljudima, pre svega mladim ljudima, zašto treba da ne budu apolitični, odnosno da se interesuju, da ne bude da se samo pojave ili ne pojave na dan glasanja, nego da se pre toga informišu za koga će glasaju i da zapravo mogu da učestvuju u radu i menjanju i zakona i raznih nekih ovih stvari. Krenut ću ja, zato što sad mi je pada na pamet, dakle, jedna od stvari koja se dešava jeste ovaj projekat državna matura i srednjoškolci su se neki organizovali zato što ih se tiče. Oni sad ne mogu da glasaju, ali moći će uskoro, dakle, ali se neke se stvari dešavaju što se njih direktno tiču. Dakle,
tu se vežba, jel? Tu se vežba, tu se shvata zašto ti ne možeš da pobegneš od politike. Sljedeći korak je potrebno da shvatiš da to nije samo ta jedna stvar, sljedeći put će biti neka druga ili treća. Tako da mislim da prvi korak treba da bude da ih ubedimo, ne odmah da naprave deseti, nego naprave taj prvi, da pogledaju šta je njima bitno i za koja im je tu vrsta podrške potrebna da se oko toga organizuju i da onda shvate gde se zapravo odluke donose i da i njima mesto tamo. Pa dobro, u suštini ja bih se složio sa Biljom i možda bih ja eventualno samo dodao za mlade ljude, ono, znači što pre ljudi shvate ovo o čemu Bilja priča, dakle što pre ljudi shvate da mi prosto živimo u društvu u kome se stvari menjuju samo kroz, na taj način, dakle kroz nekakav politički angažman i na tom nekom političkom nivou ipak, jer takvi smo kao, kao društvo i ovaj, na taj način ono, menjamo društvo i to je trenutno jedini okvir i mislim da što pre to ljudi shvate, to pre će ono, shvatiti da postoji ipak nekakva mogućnost da se negdje angažuje. Ja bih samo iskoristio priliku da kažem da naš prostor ovde postoji već koliko, oko mjesec, mjesec i po dana i da ono, mi ovde se redovno okupljamo, imamo neke vidove komunikacije na koje je bilo kod vas dobrodošao i ovaj, trenutno eto, uspostavljamo neke sisteme za, za funkcionisanje na nivou države, prerastavamo u neku partiju i mislim svako je dobrodošao da, da ovde da neki svoj doprinos. Mi smo jako otvoreni za svakakav vid komunikacije, za svakakve ideje i nekako mislim da je to neka eto, suština. Ono, prosto ne postoji drugi način da se menjaju stvari, što pre to shvatimo, to nećemo moći da se angažujemo i da menjamo neke stvari kroz neke ove okvire. Meni se čini, dakle, ja samo da podcrtam, dakle, ti dani kojima se skupljamo su petak. Petkom su naša otvorena vrata, tako da su tada svi dobrodošli. Ponekad i drugim danima imamo aktivnosti i tako, ali petak je najsigurniji, dakle, svakog petka od 5 do 8, od 6 do 9, izvim. Dakle, svakog petka, mi smo tu i duže, tako da ovaj, zato nisam siguran, dakle, svakog petka od 6 do 9 sigurno će neko biti ovde, dođete, družimo se, pričamo i tako dalje. A meni se čini da si ti zapravo dala najbolji odgovor. Mislim, nema te teorijske poruke koje možete da ubedite nekoga da se uključi ili da glasa ovako ili onako. Možda i ima, sad da ne preterujem, naravno. Nekim ljudima samo treba neka informacija ili nešto u tom smislu. Ali meni se čini da je, ljudi se najbolje uključuju tako što se uključuju. Najbolje što se uključuju tako što krenu da rade i tako što krenu da učestvuju u tim političkim procesima, kao što je pomenula Biljana, ali tako, počeo u stvari koje ih najviše interesuju, kao što je recimo državna matura ili nešto slično. Dakle, kroz iskustvo politike kao nečega što i sami mogu da kreiraju, u čijem kreiranju i sami mogu da učestvuju ili da doprinesu, dakle, a ne samo tako što će odlučiti za koga će, jel, koje će ime na listiću da zaokruži. To je užasno bitno, glasajte. Ali ja mislim da, naročito za mlade ljude, je bitno da iz sopstvenog iskustva se uvere da politika može da bude nešto drugo, a ne samo za okruživanje. Njima se čini istih imena na listiću, ali nedovoljno različiti. Eto, toliko od mene. Ako nema pitanja, je li ima još neko pitanje? Ako ne, možemo lagano da završavamo. Hvala vam puno svima i na strpljenju i na tome što ste došli. Hvala.